Epidemiolog i član kriznog štaba Predrag Kon ponovio je da bi organizovanje dočeka nove godine kao da se ništa ne dešava bilo pogubno u borbi protiv koronavirusa i da su toga sada svesni i oni koji će najviše ekonomski izgubiti zbog toga. Stav medicinskog dela vrlo je čvrst po tom pitanju. Vi ste čuli da smo pominjali i protest, rekao je Kon. Na pitanje šta to znači, odgovorio je ništa, ali znači ta reč. Izrazio nadu da tako nešto neće biti potrebno, jer svi shvataju da se ne može dozvoliti masovan doček nove godine. I ako sada napravimo grešku, onda će opet sredinom januara broj zaraženih početi da raste. Kada je reč o vakcini, Kon kaže da nije imao dilemu da li da je primi i da postoji agencija za lekove i kada ona odredi da je bezbedno, to je onda bezbedno. Dodao je da je država garant da je vakcinacija najbezbednija moguća u ovom trenutku i da ne treba razmišljati koju vakcinu primate, jer će sve dozvoljene vakcine biti bezbedne. Mi sad imamo oružje u ruci, vakcinu. I uveren sam da će sljedeće godine sve biti drugačije u dobrom smjeru, rekao je Kon i dodao da je optimista, ali da su bolnice i dalje pune i sad treba biti najoprezniji.